2 puta kada sam bio zasenjen lepotom cure koju sam randomno sreo na ulici i nikad više u životu. Prvi put je bilo kad sam ušao u Panda, to je kineska prodavnica, kineski tržni centar da kažemo. Bukvalno na ulazu cura, kratka kosa, farbana u još plavo, ali stvarno plavo, baby plava. Gledala je direkt u mene kad sam ulazio i fora je security, me pita da ostavim ranac u sefove ili kako već. A ako gledam i uopšte ga nisam skontao prvi put. Tek drugi put on, dečko. A? Da, evo izvolite. I nikad u životu nisam vidio više. Drugi put je bilo pre sat vremena. Izveo sam kuće, napolju pada sneg, kiša, kako već nebitno. Nisam nosio naočare, a ne vidim na daljinu. Otprilike sam uočio curu u daljini, vidio sam ima krem žutu jaknu i bila je obučena skroz u crno. I otprilike vidiš da je to tvoj tip, ima crnu masku i sve naokolo. I onda sam išao na onaj fazon, odšmercujete i onda idete, ali ne gledate u nju, nego tek pri kraju pogledate u nju i onda ako ona gleda u vas, onda se nasmejete i onda se nikad više u životu ne vidite. To sam htio da uradim. Uzem, pogledam u nju. Sine moj, nije gledala u mene, gledala je u kuće. Koliko je ona imala sladak jebeni osmi, preko maske sam vidio, znači oči su joj jebano sjele, plus ima rumene obraze. Je logično da nikad u životu neću da je vidim ponovo. Da je u mene gledala, digao kredit, kupio stan, kupio prstente, nije oženio. Javi se ako si to ti.